Tatjana, šta ti hoćeš? Misliš, gospođo Brkljača? Molim? Da, šta? Dok se ti okolo praviš važna, ja sam ti otela Juru. Šta je, šta se čudiš? Nećeš mi čestitati, pa udajem se prije tebe. Pa ja sam udana, ženo. Vidi ga, a? Vidi ga kako se sjaj, ko tepsija. Rađen ručno, baš za mene pomjeri. Vidi ga, a? Evo mi ga, zaručnik moj. Koji si ti, kreten? Jure, ona tebe opet vrijeđa, pa daj napiši joj kaznu više. Kako misliš opet? Jo, šta ljubomora napravi od žene. Ba, sad mi čisto dođe žao što sam joj uopće i rekla za zaruke. Kako je zaruke? Znam u čem je problem, znam. Njoj je Kruno sigurno kupio onaj s cirkonom što stavlja u zube. Zato je... Moj je život dan.